Šta si tako tužna? Ma nisam, nego pun stvari, si dobar. Jes. Dobar dan. Jeste vi Nikolina Pišek? Jesam. Ja sam Ivan. Ivan, radi intervju ovdje. Pa mogu pomoći? Pa možete, evo, samo ako mogu popričati, barem minutu, ako nemate puno vremena. Kako ste vi inače? Znate šta, jako ste, vi ste jako dobri i samo moja da zdravstveno može tu progurati naš sindrom koji moja zajednica ima da to je to, pa ćemo mi pokušati urgirati HZZO-a. Samo intervju. Vi ste jako lijepi i to je to, ne znam da znate za naš sindrom, mi bolimo evo. Imamo tu živčanu bolest, tako da jednostavno te pretvori da ti jednostavno ne možeš se nekad kontrolirati. Ako vas mogu pitati da li nedjeljom, pa kad ste već ovdje, da li ja nedjeljom mogu kod vas gostovati kao vaš gost, ako vaš gost, to je Kornaretov sindrom, napada živčani sustav. Razumijete? Tako da. Možete? Mogu. Nikolina, mogu vam samo dati ruku, vi puno sa svojom ljepotom vi pružate veliku nadu nama ko bolesni, nismo mi bolesni. Vaša ljepota je jako, ako može. Ja vas moram sad pozdraviti, Može. Nikolina, molite. Sam molim, ne ovo je biti tako okrutna prema invalidima. Nikolina, tako okrutna prema... Ja žurim, moram biti s njim. Nikolina, ne ovo je biti tako... Okrutno, ide, vi, hoćeš mi pokazati, ti. Okrutno. Je, skrivena je, dobro. Je! Vidim tamo dole, u onom palom autu je kamera, samo ne vidim sebe. Ok, samo možeš biti normalan. Šta da? Ej, može još malo da. Zbilja si okrutna prema invalidima. Da ti znaš što se meni dogodilo s jednim invalidom. Šta? Ne, to nije, to je pre brutalno za priču.